pola veka. Rade Kokić je pisao Vojnu akademiju, autor knjige Vojnik bez oklopa, o kojoj danas razgovaramo. Ja sam inženjer Miljuko Vukadinović i imao sam lepo zadovoljstvo da preki dan prvi put progovorimo o ovoj knjizi. Činjenica da smo na mestu, dakle, i ova knjiga kreće, i ova priča, i ova ideja da se jedna, rekao bih, uspešna, vojna, radna, profesionalna karijera i jedan ispunjen život ispričaju. Mi smo navikli da o vojničkom životu, sem u filmovima i serijama, evo imamo sad specijalnu jednu seriju o vašoj priči aktuelnoj, da malo u književnosti imamo sem, naravno, ratnih epizoda u brojnim našim knjigama sa istorijskom problematikom ili sa pitanjima vezana za našu dalju ili bližu prošlost. Vojnički život koji, kako da kažem, gotovo ne može jedan mladić, a sad i devojke su sve više u toj poziciji, da izbjegne nešto čemu se, s jedne strane, vojska kao polazna duhovna jedinica izvan porodice i škole, one prve koje nas postavlja na noge, kao životni poziv je, kažem, nešto što je u književnosti vrlo malo zabeleženo. Tako da nam je svaka knjiga koja o tom životu govori direktno, sa mnogo detalja, sa elementima koji nam taj život približavaju, koji čine da i mi kao čitaoci ne samo da priđemo bliže tim pričama, nego da ga i gotovo zavolimo. Međutim, u ovoj knjizi ta vojnička putanja vojne karijere i, rekao bih, profesionalnog i duhovnog usavršavanja vodi ponovo do Beograda i tu je, rekao bih, radna i profesionalna karijera jedan, rekao bih, duhovni vidokrug gospodina Kokića izgrađen. Knjiga naravno govori tu, rekao bih, dragocenu šetnju koja je danas na mnogo načina nama uskraćena, a to je da smo živjeli u jednoj velikoj zemlji, započne se Vojna akademija u Beogradu, završi se u Sarajevu, specijalizacija u Ljubljani, ide se u Zadar, Split, Makedoniju, znači jedan vrlo širok duhovni prostor sa mnogo izazova, sa mnogo prilika da se upozna blizak svet i da se, kako da kažem, i ta profesija časno radi bilo gde. Mi živimo u vremenu kada je ta promena učinjena i sada živimo, ja se nadam, jedni pored drugih, a ne jedni protiv drugih, što nije nikakav izbor, vi to i bolje znate. Pored te priče, u samo naznakama i sekvencama ispričane, Rade Kokić u ovoj knjizi Vojnik bez oklopa, znači tom metaforom, vojnik je faktički ceo svoj život pokrio, to je, rekao bih, jedna fina, zaokružena ratnička metafora koja ima, svi smo, što se kaže, na bedemu svog naroda i to je jedna, rekao bih, ta naša otadžbinska tradicija, jedna od najlepših stvari koje smo u životu naučili i stekli i od predaka i od bližnjih i svojim radom. On onda pravi ekskurzije u svim pravcima. Najbrže je i najlepše u detinjstvu, odakle smo faktički svi krenuli,
I tu je jedan od, rekao bih, stožera ove knjige u jednom književnom pogledu. To su retko lepi opisi detinjstva, bezbrižnog detinjstva u Novom Sadu, u Bečaju i u drugim mestima, da kažem, u celoj Vojvodini, jer je to sve blizu i na dohvat dečačkog interesovanja. Lepših opisa u našoj književnosti, kada je reč o bakama, gotovo i da nemam. Bake su mogle da mirišu na varnjaču, na kuhinju, na kolače, u najboljem slučaju kad je praznik ili nešto, ali njegove dve bake, zamislite, jedna miriše na šeboje, druga na neve. To govori o jednom finom, porodičnom iskustvu, dragocenom i za budućeg vojnika, da kažem, ratnika, i uopšte jedno, rekao bih, nemerljivo ljudsko iskustvo. Naravno, život nema samo te, rekao bih, dve krupne činjenice, profesiju i detinjstvo. Gospodin Kokić je ispričao i brojna svoja putovanja, brojna prepiske i uopšte nastao je da bez, rekao bih, čvrste hronologije jednostavno šeta kroz svoju dušu, kroz svoje duhovno iskustvo koje je imao sa vojskom, sa životom, sa svetom, sa porodicom. Ovo je duboko porodična knjiga, kao što je i vojska jedna prava porodica, gde se svi duhovno usavršavamo da budemo na bedenu, bedemo u otačbine u svakom času i da imamo jedan, rekao bih, duhovni rast koji nam pomaže da odrastemo. Takođe, jedna od ključnih tema ove knjige je i odrastanje. Sa svih tih putovanja, ljudskih, porodičnih, profesionalnih, vidimo jedno duhovno odrastanje i sazrevanje. To bi, kažem, najkraće bio svet ove knjige Vojnik bez oklopa. Oklop, šta bi moglo to da bude, to je želja da se progovori, kako da kažem, direktno, da se njegova priča izloži onima koji čitaju kao svoja, kao bliska, da se onaj element iskrenosti, bez koga nema književnosti, nema nikakve iskrenosti, ne bi bio moguć. Znači, jedno zaštitno sredstvo da se skloni, da se čovjek razgoliti, da se njegovo duhovno biće i njegova osjećajnost postave u prvi plan. To je početak jedne, čini mi se, ozbiljne književne avanture na koju se Kokić očigledno opredelio. Ovo nije nikako slučajna knjiga, ona je jednostavno mora da se dogodi. Jer ko je tako živeo i ostao ratnik do kraja, taj je imao šta i napisati. Hvala.